Ti čekaj da svi mene napadnu da bi ti mogla da čutiš. Meni ne treba ja to. Ja mogu sama da se izborim, alo, tako da čuti. Alo, rekla ženo, je u lice. Ja sam ovde osoba koja je sve rekla svima šta misli. I nemoj mene da mešaš. Nemoj sebe da pereš tako da ćeš mene da blatiš. Ajde, plaćiš malo, ajde. Nemoj sebe da pereš tako da ćeš mene da blatiš. Kao i uvek, plaći, ajde. Da svi padnu na suze kao što sam ja padao. Ne plaćem. Pa krenula si. Ne. Nemoj mene da blatiš da bi sebe oprao. Dobro, ološu redu. Jedan. Ja sam ološ, jeste. Dobro, znači, ne da što treba više da se desi, da drugi mi plati, jesi kreten jedan. Ti si cvečka. I da se razumemo, ja nisam. Odjebi ti budalo, nisi, ne znaš šta pričaš. Znači, slovo nisam te obrati, nemoj mene da ulačiš u to. Lela, pati me zavde! Ovo ne zna, je li došla ili pošla? Nisam slovo. Ajde, ajde, ovo je... Ovo je stvarno...